Evo nas, sportski pozdrav, dobro veče, dobro došli. Evo nas u novom uključenju. Daćete mi sekundu samo da pustim notifikacije. Za to vreme vi obavezno bacite like i javite se u chatu. Idemo ovako. Idemo ovako. To ćemo da mutamo i može da ode jedna notifikacija. Može da ode i druga notifikacija. Skini i pod skini, kako sam ovde napisao, skini podrži, skini i podrži, skini sofa Sor i podrži kanal jednim. A, i podrži kanal. Ok. Evo ga, link ovako. Možemo polako da krećemo. Dakle, dobro večer, još jednom dobro došli. Još jednom napomena pre nego što krenemo. Čekirajte sve linkove iz opisa. Imate pinovani komentar ili ti link u chatu koji se upravo sada pojavio. Skinite SofaScore jer time mi pomažete svakim downloadom. Jedan deo, što se kaže, kolača pripašće meni. To je besplatan način. Ništa vas ne košta. Bukvalno skenirate QR kod ili jednostavno kliknete na ovaj link. Deli vas 20 sekundi od instalacije. Nema ni toliko, zavisno koji telefon imate, i svakim skidanjem, kažem, doprinosite mojoj malenkošći, malenkošću, je li tako, da. U suštini, večera smo se okupili da ispratimo Crvenu zvezdu protiv Virtusa. Biće to izuzetno, izuzetno teška utakmica po naših predstavnika. Međutim, isto tako, Partizan je sinoć posle onog poraza otišao na 14-17. Utakmica manje kada je Valencija u pitanju, i situacija u kojoj je Virtus je nešto što odgovara Partizanu danas, kada bi Crvena zvezda pobedila, jer Virtus je 17-13, Partizan realno do samog kraja ne može da preskoči Virtus, ali opet isto tako bolje Virtus nego Olimpijakos ili ti tipa, ne znam, onako da se nađu na 7. ili 8. poziciji, jer 7., 8., 9. i 10. vode u taj play-in gde će se odigrati međusobno. Od 4 ekipe dve će se izvesti za narednu fazu, a kažem, postoji realna šansa da čak Panata, Fenerbahče, Monako i Olimpijakos ispadnu u tu fazu gdje bi Partizan možda mogao da ide na nekoga od njih. S jedne strane, kalkulacije ima dosta, s druge strane, mislim da ne mora tu nešto puno da se priča. Crvena zvezda je već izgubila sve šanse, nema tu bilo kakve prilike ili ti već. Oni porazi protiv Albe i tako nekih ekipa, ono, nema tu šta da se priča, to je jednostavno bila prekretnica Crvene zvezde ili ti generalno te neke sezone. Dobro, u suštini možemo da pređemo na sponzorski deo da vidimo šta nam to nudi večeras MaxBet. Idemo na scenu broj 2. Evo nas, u stvari moram prvo da odem na, nema veze. Hajde da vidimo šta nam se to nudi. Dakle, košarka danas, Euroliga, Crvena zvezda 1.95, 2.10 Virtus, čovječe, pa šta je ovo? Oni kao da ne igraju u punom sastavu, mislim, ono, ne znam. Monako Valencija, kažem, poraz Valencije bi odgovarao Partizanu, ali vidjet ćemo, sve je moguće. Panata Barcelona, realan poraz Panate, Bayern Maccabi, još jedan tim koji će pretiti Partizanu, i Olimpija Milano protiv Fenera, također ekipa koja sa tog donjeg dela tabele vrlo lako može da završi u top 10. U suštini, da li ćemo ovdje igrati Cats dvojku, mislim da nema toliko poente jer ne mogu da se odlučim. Igrat ćemo poene igrača. Bolonboy 10 tipo, Nedović
13,5, Jedraidis 9,5, Mitrović 8,5, Smart 9,5, Hanga 6,5, Davidovac 6,5. E, pa prošla utakmica, ja kad sam rekao će Davidovac bude ono easy win, od njega nema u ponudi. Sad, Davidovac u prvom planu. Realno je da će Crvena zvezda da se kocka na Davidovca. Realno je, opet će da bude problema vrlo verovatno sa šutem ili ti već. Tako da je realno da se kockaju opet na dobru partiju Davidovca. Koliko god je to ono zabrinjavajuće. Virtus, Pajola, Dobrić, Miki, Landberg, Šangelija. Belinelli, samo da vidimo kakve su njihove margine. Dobrić 6,5. Ne verujem da će Dobrić imati neki sad utici prevelik na igru. Što ne volim ove ekipe kad igraju sve oko jednog igrača, pa ne zna čovjek šta da igra. To je nešto prosto neverovatno. Pozdrav do sve vas. Jel se skupilo 500 navijača? Vidjet ćemo poslije kad se budemo uključili. Hajde da probamo Davidovca večeras i hajde da probamo Bolom Boja, jer mislim da će Bolom Boj biti ta udarnička snaga Crvene zvezde bez koje on neće, to jest bez koje ona neće moći. Tako da plus plus igramo Bolom Boja i Davidovca. Ono što me još interesuje to je sljedeće. Jedraidis 9,5. Jedraidis je podbacio u prošle utakmici. Ali večeras će morati neko da šutira. Da li to bio Nedović ili Jedraidis? Ajde pokušat ćemo Nedovića plus i Mitrovića plus također u kombinaciji. To će biti to što se tiče moje malenkosti za večeras, jer ne znam zaista ko bi ovdje mogao da pređe plus. Jer svi su u katastrofi što se tiče forme, svi su očeni. Nadam se da tako neće biti večeras i nadam se da će me demantovati. Tako da možemo da pređemo na glavnu scenu, da vidimo polako šta se dešava sa sastavima, da li su isti izašli, da li će nas imati na streamu ono tipa 50 ljudi, pošto Crvena zvezda više navijača kod mene ima nego u Pioniru trenutno. Kakva je ova priča, majko moja mila, koliko je naš narod surov. Boga mi dobro, dosta ima navijača, nema baš ono full, ali ima velika većina. Inače, Mitrović je ovdje juče slavio rođendan, ako se ne varam. Evo ga, predstavljanje ekipa. Krećemo bukvalno kroz 5-6 minuta, da vidimo da li su izašli sastavi, nisu. Nema Teodosića večeras u ponudi, mislim da će Teodosić biti ta ozbiljna sprega Crvene zvezde ukoliko ista bude imala bilo kakve šanse u večerašnjoj utakmici. Da vidimo koga tu sve ima, pozdrav za Mihajla, Desi Sofol, NT kaže da se skuplja 500 navijača, ima. Pozdrav Jovke, pozdrav Ljubiša, jel ćete uzmete trofej ove sezone u bilo kom sportu? Ako si mu rekao, Igore. Ja. Ljudi, obavezno kliknite i skinite SofaScore, imate QR kod ovde. Čekaj, promašio sam, bukvalno telefonom skenirate kod, on vas odvede na Play prodavnicu i na bilo kom smart uređaju možete da skinete, tako da biću malo naporan sa tim u nekom narednom periodu, ali jednostavno to je ono što nam je trenutno prioritet. Isto tako, kasnije će se pojaviti link na koji trebate da kliknete. Manje više bit ćete obavešteni u međuvremenu šta i kako stojimo. Dobro, hajde mi da vidimo kakva nam je situacija sa lajkićima. Bacite like obavezno. Treba nam brzo 100 lajkića da uđemo u taj algoritam. Tako da lupite lajkić. Samo da vidim što se tiče rasporeda ostalih termina. Danas valjda igra u 20, ako se ne varam. U što mu dali poster, vrat, idi begevat. Mogli su bar da urame ovu sliku ako ništa drugo.
hajde da vidimo samo ostale šta nam se kažu generacije reprezentacije Srbije. Toliko su ovi naši seniori odigrali senzacionalno da narod u Srbiji prosto nema, ti što je dobro ova jedna, da narod u Srbiji prosto nema ono afiniteta da prati bilo šta. Pazi ga, Jermenija gubi od Kosova 1-0. Šta je to, druže? Moguće da smo samo toliko mi ono naopak. Čekaj samo da vidimo gde je bre mlada reprezentacija, šta je to? Oni protiv Luksemburga trebaju da igraju danas. Samo da vidim, je li to danas ili sutra? Pam, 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 pam. Aha, večeras u 19.30. Čekaj baš da vidim kakav je sastav reprezentacije. Kabić, Vlahović, Mitrović, Prijović, Stevanović, Lukić, Lazić, Kovačević, Ilić, Drezgić i Ilić. Ovaj iz TSC-a na... Ko je selektor? Drulović. Nema doga ništa. Mislim, pobedit će oni ovu utakmicu, ali Drulović je već pokazao kakav stil trenera se kod njega traži, radi, igra. Tako da ne očekujem neku sad senzaciju u tim rundama. Pozdrav ljudi još jednom. Kažem, čekamo 2-3 minuta još kako bi nam krenula utakmica. Ima dosta mlađane publike u hali, dosta dece. O, tu je i ovaj menadžer, kako se zove, ovaj glavni za naše prostore. Miličiću, nešto ne vidih tvoj komentar na jučerašnju bruku u Moskvi. Imaš, izbacio sam malo pre u kratkoj formi shorts na ovom kanalu, pa možda saznaš šta mislim o tome. Što se tiče startne petorke Crvene zvezde, Joel Bolonboj, Dalibor Ilić, Dejan Davidovac, Adam Hanga i Nedović Nemanja. Majko moja mila, kako je, ko, na šta, ka šta mi gledamo, brate? Što je najgore od svega, dobro, neću već ništa. Ne, ekipa je katastrofalna. Ono, u jednom trenutku imaš mega pojačanje, u drugom trenutku prosto nemaš igrački kadar, ono, fazan. Što se tiče protivnika, sa brojem 3, Belinelli, 13 Dobrić, 42 Dunston, 6 Pajola i 21 Šangelija. Na klupi će se naći Abbas sa brojem 55, Lomaz, 19, Lamberg 1, Mascola ili Mazzola bi trebalo ovo da se iščitava na italijanskom, 14, Miki 25, Polonara 33 i Žižić 41. Nema Kakota, nema Kordinjera i nema Heketa. S druge strane, Crvena zvezda na klupi će imati Gedreidisa, Gillespija, Lazarevića, Mitrovića, Smarta, Teodosića i Tobislava. Neće biti Lazića, Topića i Jaga koji će večeras prisustvovati utakmici. Sve ok sa njim, ali morat će zbog udarca koji je dobio da propusti neki naredni period. Za sada nemamo jasno definisano da li će to biti već sljedeća utakmica ili ti već, mada Crvena zvezda u okvirima Evroligi ne mora toliko da sada sili neke košarkaše ili ti već, obzirom da su da je poznata sudbina kada je Crvena zvezda u pitanju. Miško, tako je gore, ne? Pozdrav. Je li istina da će karte za neće biti džabe? To mora pitaš, brate, Alter se zamlačuje s tim, ja to ne pratim. Mislim da da, juče su pričali sad. Da vidimo kako će utakmica biti i šta se tu može očekivati. Očekujem samo dosta poena, to mi je jako bitno. Nemoj, brate, da je da gledamo ko juče, ono, Partizana, jedvite, jade, druže, ne može pogodi niko koš, evo ga ovaj odmah pogodi koš. Pa što mi ne možemo da pogodimo koš tako kad treba? Belinelli odmah stavlja do znanja da neće biti povlašćenih situacija, da će se ova utakmica igrati za ozbiljno. Zaista Belinelli, ukoliko bude krenuo sa jako dobrim partijama,
Bit će tu dosta problema pod Crvenu zvezdu, koja sigurno da neće imati čime da odgovori. E, moj Hanga, on ne može da pogodi, druže, dva slobodna bacanja, on maši, pa šta se ovo deša? Neću se nerviram, zašto bi se nervirao, nije to moj fah. Kad ti, brate, playmaker, ne možeš pogodi dva slobodna bacanja, on... Uuu, večeras nema playmakera, idemo mačko, večeras Hanga prvi. Joj, opet ću da gledam tandem Hanga Smart. Ja sam zaboravio da se ovaj povredio. O, druže, zašto ja sebi izlažem stresu? To je meni samo nejasno. Onda nema nerviranja, ovo ne može se dobije, pa ne znam šta da je. Ide lopta u reket za Šangeliju, koji pas za Dunstona, Dunston zakucao preko bolom boja, 5-0. Te si bo ti. Šta ima ba to? Šta ima novo, nema ništa. Ušli smo u ove termine. Radio sam na kursu, brate, ono, znači, razvalio sam se danas, pa sigurno jedno 4-5 sati. I eto, vidjet ćemo kako će to da se odvija. Ljudi, počeo sam od danas da izbacujem kratku verziju sadržaja, tako da znate, svakog dana u nekom trenutku će izaći, što se kaže, neki sadržaj. Sad, da li će to biti duga forma ili ti duga i kratka, ili će biti sve tri forme, i duga i kratka i live forma, uključite notifikacije kako ovdje, tako i na drugom kanalu. Mora, počeo sam da ulažem u sebe, tako da nadajte se sad malo i kvalitetnijem kontentu, međutim, nemojte da očekujete sad ne znam kakva čuda dok ja to malo savladam, dok vidim šta kako. Mislim da je za početak ovaj kratka forma današnjeg sadržaja jako dobra. Eto, ako ste pogledali, bacite komentar da vidimo šta vam se svidjelo, šta nije itd. Obavezno komentarišite takav sadržaj, svakim komentarom dosta mi pomažete. Like obavezno, Nedović postiže svoje prve poene na utakmici, na jako dobru asistenciju, Hang je ovdje. Inače, juče me neko od vas pitao privatno na, kako se zove, Instagramu, šta mislim o tome kako bi Crvena zvezda mogla da izgleda naredne sezone. Iskreno da budem, nisam imao odgovor na to pitanje i baš sam razmišljao o tome dosta vremena i nisam uspio da nađem jednostavno neki odgovor. Pazi, ti... Jednostavno, 5 ili 6 košarkaša bukvalno će morati da se zadrži. Inače, situacija će biti kao i ove godine. Definitivno jasno da okosnica tima mora da postoji. Međutim, Crvena zvezda ima problem što on ima okosnicu klupe, a ne okosnicu tima. Njoj je klupa jača nego ova prva petorka koja je toliko podložna promjenama da je to prosto neverovatno. Tako da, zaista interesantno pitanje sam dobio na koje po prvi put nisam imao odgovor, jer ja sam obično osoba koja na sve ima odgovor. Uf, kakav promašaj sada Dunstona, Davidovac krade loptu, evo prilike za novu kreaciju napada, 6.45 do kraja prve četvrtine. Nedović, traži se Davidovac, šutni Davidovac za 3, Davidovac za 3! Tako je, Munjo, tako je. Joj, Davidovac, pa ja ću tebe za brata rođenog da uzmem. Kaki, brate, ovi ostali. Ma, Davidovac je broj 1, nemoj neko da mi kritikovao Davidovca do kraja sezone. Znači, hashtag Davidovac će da bude stavljen kao black mark, tako da nećete moći da pišete Davidovac. Stefane, brate, moli Boga za moj novčanik, obe cure slave rođe su narednih mjesec dana. Bato, ja tvoj novčanik ne štetim, tako da srećno ti bilo, držim ti fige. Ono, šta ti kažem, je biga. E, Stefane, jesam ti rekao da će Zvezda Radničkom dati 5 komada. Pozdrav, Belgrid, za tebe, brate, nemam pojma šta si mi rekao, to bilo pre mjesec dana, ljubite, brate. Pozdrav za tebe svakako.
Kako će Zadar u Čačku? Pa nemam pojma, vidjet ću. Ne pratim sad toliko ABU, baš sam se razočarao što se tiče svega kada je ABA Liga u pitanju. Toliko se desilo nekih odlazaka, dolazaka, svi oni igrači koji sam ja gledao nekako su pali u taj neki drugi plan. A ono što ima problem Crvena zvezda, isto kao i Partizan, ta forma takozvana, isto se odrazilo i na ostale klubove. Ja ne znam što se dešava, ali generalno valjda je takav sad neki period, neka plima je došla pa čekamo da ode. Može li Zvezda do pobede? Pa ja se nadam, ali teško zaista. Ono, imamo šansu, ali nemamo playmakera, braci. Playmakeri su nam, ono, udri me Bože, što bi se reklo, katastrofa. Kaže, isto 16 kao i 12, lol. Pa... za NT i za Igora isti vam je đavo, ono, bez obzira što se prepucavate, Partizan će imati dosta teške utakmice sad u narednom periodu, jer neće smeti da izgubi, pogledaj ga ovaj opet za tri šutira. Nema, ono što ne valja, Belinelli je otvorio utakmicu fenomenalno, zaista Belinelli je za sada prvi kandidat koji bi mogao brat bratu 20 plus da ide. Bolon boj, dobra finta, neće biti poena, ali će biti slobodna bacanja. Mogli bismo da pustimo statistiku igrača, setio sam se ovaj put, zamislite. Tako. Još jednom napominjem, ukoliko ste novi na kanalu, moj ime je Stefan Milićević, javite se slobodno. Vi koji ste tu već duže vrijeme, ne zaboravite da skenirate ovaj QR kod, svaki put pokažem pogrešno, ovaj QR kod. Dosta mi znači svaka skinuta SofaScore na telefon, tako da skinite obavezno. Davidovac, igra leđima, otvorit će Dalibora Ilića, Ilić, Ilić za 3, moj Nedoviću Ilić da mi šutira za 3, tebe nema. A tebe nema, a tebe... Bacite like obavezno ljudi, a i danas su Mladenci, ja sam to zaboravio, možda nismo trebali ni da radimo, danas će biti dosta slaba generalno, dosta slab odaziv, ali to ne mora da znači da mi ne možemo da odemo na 100 lajkića brzo, tako da baci like, sve je to besplatno, znam da ti mrzi, znam da nećeš, ar klikni, dosta mi pomažeš time. Realizovana slobodna bacanja kad je Virtus u pitanju. Pozdrav Branko. Koli osvaja ABA ligu, Zvezda ili budućnost? Pa pazi, ja sam teoretičar zavere i iskren da budem s tobom, ja verujem da bi moglo da se desi neko iznenađenje da tipa Zvezda ili Partizan ispadnu u polufinalima. Međutim, isto tako s druge strane, kada čuješ da Crvena zvezda onog Tomkinsa, jel tako, beš onaj Trey, vajda, kako se zove onaj iz Real Madrida, bivši košarkaš, oni njega uigravaju za, kako se zove, ABA Liga finale. E, alo, druže, dovedeš igrača, plaćaš ga brda para, doduše on ne uzima neke velike pare, ali opet ne igra čovjeka, uzima pare. Pazi, ti ga osposobljavaš za eventualno maks 5 utakmica. To je ne bezobrazno, mislim... Pazi, to njihova transfer politika, ide hanga životom, nova trojka Crvene zvezde, koliko sreće imaju večeras. Ne mogu kažem da je bezobrazno, ali ono... Ne znam kako bi to karakterisao baš. Kaže da 77 je 25.000, pa dobro, polako. Idemo polako, vrati, nigde ne žurimo... Sad sam počeo da radim ovu kratku formu, tako da vidjet ćemo kako ćemo vremenom kroz to učenje da dođemo do što bolje kvaliteta, pa možda bude to neki jek, možda pukne nešto, pa ko zna. Svakako što više ljudi, to više meni opterećenja, veća odgovornost. 15-13, idemo na prvi timeout ovoga puta, Virtus zove. Seče se igra, Crvena zvezda deluje nešto bolje, a mi idemo brzinski na mini reklamu, tako da vraćamo se brzo nazad.
Evo nas nazad. Kao što ste mogli da vidite, Sofascore je postala partner ovog kanala, tako da obavezno čekirajte ovaj QR kod tu sa strane što imate, imate pinovan komentar u chatu. Skenirajte, skinite smart uređaj, obavezno ko nema na svom telefonu skinutu Sofu ili nije skidao preko mog linka, obavezno skinite preko istog desicone. Šta imam u njo? Kakav si mi, bato? Lepo, lepo ide na, na Instagram ovaj prvi. 800 pregleda, dosta, nije lošo. Ide lepo. Uf, brate, koliko je neaktivno, koliko malo ljudi je generalno na društvenim mrežama. Ali mi je sponsor MaxBet, jeste brate, jeste. Uvijek imate dole u opisu generalno ko je, s kim smo u partnerstvu, tako da možete da čekirate. Evo ga nastavak igre, 4-15 do kraja prve četvrtine. Hanga preuzima odgovornost za kreaciju napada. Davidovac, dobra finta, ide Davidovac. Pa nemoj mi na polaganje, zakucaj ga, Davide. A što to? Taj bre, Davidovac omaši polaganje. U otvoreno imao kucanje, on maši. Gorene, ja mislim da je Luka Božić za budućnost, nije loše, brate, vidim ti top. A, brate, trudim se, jebi ga. Mislim, top, nisam top. Ti si top, ja sam top. Kako kaže ona, brate, ona, što se skida gola, kaže, ja sam top, ti si top. I, Davidovac u malo trojku da pogodi. Aj, tako te volim, Davidovac, samo šutiraj ti, brate, moj ćelavi, kak je vi ostali? Ema bog, aj kako ispade Davidovac sad ovde, dobro nema veze, ono, čovjek ne igra na svoj poziciji. To ne, znam da nemaš Sofascore skinutu, skini putem telefona, nemoj da si ono kifla, ba to. Znači skini, obavezno skeniraj QR kod, brzinski, 10 sekundi vam treba. Bože, ovaj smart, ali prodaje napade, pa što si sebičan toliko, što se dešava? Šangelija ovdje kako je bacio bolom boja. Ide ta lopta na Dunstona. Ne, ovo nije Dunston, ovo je 25-ica. Miki. Dobra lopta. Hange, Davidovac iz okreta. Ma faul, sudija tetku li ti jebem. Neće da da, faul i to ti je. Šangelija za 3 preko bolom boja. Ide ali up. Ma nemoj da diraš loptu. Oni nemaju, brate, komunikaciju međusobno. Lik poziva ali up. Njih dvojica skaču jedan u drugog. A što to radite? Niste mi jasni. Gudra, bolom boj, smatra, smart, Laza, Teo, Pop, Jago, Davidovac, možda Mitar, njih zadrži, svi ostali ćao. Ma kaka, brate, Laza, ko je Laza, brate, Lazarević? Ili Lazić? Smart? A ko je Top, brate? Aha, Top kao Top. Ne, Top je, aha, Topić. Ok, ne mogu potan, ko je ko, brate? Ubiće nas Virtus, desi, Đođo. Pozdrav za Pericu. Gdje je Ognjen Dobrić? Tu je Ognjen Dobrić, samo što ga ne vidimo na terenu. Baš loše je otvorio večerašnju utakmicu. Ljudi, čekirajte obavezno linkove sve iz opisa. Bolom boj, sigurno zakucavanje, 17-17. Nego Sofa, jesi počeo razmišljaš, brate, šta ćeš da kupiš? Ide brza kontra, lepo polaganje kapitena
Crvene zvezde Mitrovića. Ja mislim da je Mitrović kapiten Crvene zvezde sada, je li tako? Pošto nema Teodosića, to jest Teo je kapiten. Ali kad ne igra, onda je Mitrović, valjda. Inače u ovim trenucima imamo i Teodosića na terenu, Smart ovde kasni na blok. Evo poena, šut za tri, realizovat će Pajola. Brza kontra Crvene zvezde neće proći, izgubljen napad u čitave 3 sekunde. Minut do kraja prve četvrtine. Klasično nešto, Nakic. A ovaj pametnio Nakic i knjigu. Pa dobro. Lepo si ti to odradio, vrate. Treba balansirati. Opet nam dadoše 3 poena. Pa što ne čuvaju ovako, nego puštaju. Pazi ga, Abbas mi dao 3 poena, druže, Abbas. Lik ne zna kad je zadnji put dao 3 poena. To je kao da je šutno, ne znam, ono. Dobro, bar Bolon Boy pogađa za sada. Ide sve kako treba. Ide Bolon Boy, ide Nedović. Šta sam igrao na drugom, ono. U, meni je uključen Photoshop. Čekaj da ugasim ovo, druže. Vidim nešto mi grca ovde. Šta sam igrao ovo drugo? Čekaj. Davidovac, Bolon Boy i igrao sam Nedović i Mitrović. Odlično, svi mi za sada idu. Faul će ovdje biti Tea. 10 sekundi do kraja prve četvrtine. 21-23, Crvena zvezda, Virtus. Oba tima na faul od bonusa. Ja mislim da Lazić je kapitan, jeste kapitan Lazić, ali poslije njega ide Teo, pa ne znam ko je kad nema njih dvojice, mislim da je Mitrović. Mislim mora da bude čim je postao kapitan reprezentacija, ne može ništa van. Prebaci na Valenciju, ima veće šanse da pobedi. Šta? Pratim Valenciju, druže moj, pored zvezde, ti normalan bre, Đođo, šta ti je bre, brate? Aga Davidovac ulazi za posljednjih 10 sekundi, dosta veća minutaža za Davidovca sada kada je klupa Crvene zvezde dosta kraća. Belinelli ostavit će za Lamberga. Ide opet Abbas i bate sa šutom za tri, pa to ja kažem, nema boga da pogodi on dva puta trojku. Dobro, kraj prve četvrtine, 21-23, nije toliko loše, iskreno, ono u suštini, moglo je da bude gore, ali kraj prve četvrtine, 21-23, minut, kako beše, 2 minuta pauze, pa nastavljamo dalje. Za to vreme obavezno čekirajte na ovom kanalu kratak video zapis koji je izašao malo pre, vezan je za reprezentaciju. Važnija nam je pobjeda Valencije u Monaku nego protiv Virtusa u BG. Pa druže, ja ne znam za koga si ti, ja sam za naše timove da bar neko nas predstavlja tamo. A onda sam i za svoj sadržaj, bolje da imam nekog brate da mogu da pratim nego da pratim Real Madrid. Tako da, nisam ja u tom fazonu. Inače, sutra je Zvezda Zenit, ako se ne varam, jel tako? Sutra u 19 časova. Tako da, obavezno dođite. Ne znam do duše gdje će da bude prenos. Verovatno na areni, mislim, logično je. Ali ne znam da li će da bude ono tipa na nekom drugom kanalu. Zbog takvi smo i loši u fazonu da komši crkne krava, a dobro, to je kod nas stereotip uvek isto bilo i bit će. A i to verovatno ova mlađa generacija je više u tom fazonu. Meni to nije normalno, brate, pa ne mogu navijati za Špance, jebote, kakvi Španci? Što ti Španci ne navijaju za nas? Ne, dođe Eurovizija, oni nam daju jedan poen, evenga, ono, da navijam za njih, neću da navijam za njih. Evo nas sa likom nazad na drugoj četvrtini, da vidimo kakvi će biti sastavi.
crvena zvezda, kreće u kreaciju napada, tu je Smart, Teodosić, Nedović, Mitrović i Tobislav. Teodosić dobit će brzi faul. To je nešto što odgovara crvenoj zvezdi, jer onda neće imati puno trčanja. Lamberg prva lična. Ovaj momak nas je odro i Zvezdu i Partizan u onim prvim utakmicama. Mnogo je raspoložen bio protiv naših timova, nadam se da tako večeras neće delovati. Lomaž, Miki, Polonara, Abbas i Lamberg, startna petorka Virtusa. Teodosić pokušao da fintira ovde, međutim teško da će se osloboditi Abasa. Teodosić, dobra lopta za Mitrovića, Mitrović, lepo polaganje. 23-23, četvrti poen kada je Luka Mitrović u pitanju. Lamberg, traži se prostor, Lamberg, ide, ali up, Dunstone, zakucavanje, juh, kako je lego, ne, ovo je Miki, pardon, kako je lego čovjek na obruč. Kaže Bata, zdravo druže, dobio si sub i like, iskreno znači ovako ispratiti malo rezultat, pa generalno ovo je uživo praćenje. To malo smo mi na Balkanu zatucani, ali ovo je mega popularno preko. Ti imaš streamere koji broje po 3, 4, 5 miliona, gleda ih po 100.000 ljudi kada igra utakmica, ne znam, ono Manchester Uniteda, Liverpoola itd. Ali dobro mi došao. Nemoj zaboraviti da čekiraš ovaj QR kod, skeniraj ga telefonom ili generalno klikni samo na taj link pinovani. Skini SofaScore, instaliraj, dosta mi pomažeš time. Nisi u moranju da zadržiš aplikaciju, ali to preporuka pošto su trenutno jedni od najboljih. Što se tiče ostalih stvari, ukoliko lupaš tikete, uskoro će se, ja mislim, pojaviti linkić ili neće, samo da vidim. Nema linkića pošto nismo generisali određen broj poruka, ali to ne mora da znači da mi nemamo link. Ukoliko lupaš tiketiće, a nemaš nalog na MaxBetu, obavezno čekiraj tamo. Evo ga ljudi, obavezno kliknite tu, dosta mi znači svaki klik. Kaže, upoznan sam sa tim konceptom, tenis je jako popularan, pa da. I onda vidiš, brate, čoveka koji gleda utakmicu i ljudi koji su u fazonu, ono, dođe ti neko i prokomentariše kakve su ovo budale što gledaju rezultat. Faktički ovo je zamišljeno da bude kao virtualna kafana i tu nema šta. Pričamo, ćaskamo, s vremena na vrema dijelimo neki giveaway, bacamo lajkove, komentare. Vi bacate, pored toga što je to besplatna strana, bacate one membershipe, bacate donacije i to je to. Ali kažem, opet to kod nas na Balkanu je baš zatucano. Ja gledam ovi streameri, druže, preko, on upali stream, to samo puca na sve strane. Ovdje kod nas ti moraš 6 mjeseci ga ubeđuješ da se on pretplati na tvoj kanal, pa onda da ga ubediš da lajkuje, da postane lajkač, pa onda da se javi u četu. Zamisli da ga vidi neko od komšija, ono, kao faza. 25-30, Miki nezadovoljan odlukom sudija. Markoviću, imaš uvek na početku live-a, nisi ispratio to. Uvek ja igram na početku live-a i pratim u toku samog, kako se zove, meča. Je nije skoro svakoga, već svakog. Od kad smo u saradnji, već koliko 6 mjeseci sa MaxBetom, samo smo jednom ili dva put imali da nismo odigrali, zato što sam ja odigrao unapred ili tako nešto. Pozdrav Aleksa Antiću, dobro mi došao. Ode Virtus na plus 5, polako vrate, sad se lomi utakmica, imali su dosta nekih chip šuteva, imali su dosta nekih srećnih šuteva, pazi ga, Abbas ti da trojku, druže, Abbas, ono, lik dao trojku prošle godine u januaru, nemoj ono da se sprdamo s tim, prosto neverovatno. Bato, to je delay između tebi i mene.
jer nemaš streamera koji nema delay. I to kad kažu da su na jednoj sekundi, to ne može. Više to nije kao što je pre bilo, tako da... Desi Slavljeniće, pa sreća rođendan Mladene Paviću, da si mi živ i zdrav i ovim putem, da bude uvek pravo što treba da bude i ono, da dođeš u Srbiju, brate, da te vidimo, je nemate ko plate ovde, brate. Teodosić je brza finta, međutim nije to razumeo Mitrović, lopta završava u autu, tako da novi napad za Virtus, 7-12. Treći ili četvrti već je napad, kako Crvena zvezda od početka prodaje, tek tako. Mogu bi da odreći neku analizu sezone naših klubova na kraju. Biće, brate, biće, samo što sam sad... uzao sam vam ovaj đavo taj kurs neki nešto, pa radim na tome. Evo da danas smo krenuli sa tim malo da se učimo šta kako. Biće. Nego što ne mogu da postignem na sve strane, ima dosta nekih stvari koje moram pre da odradim, pa onda... Znate kako, meni YouTube nije ono stvar od koje ja živim. Tako da ima i drugih prioriteta. Ja na ovom kanalu ne ostvarujem nikakav prihod. Digitalni marketing, Mladene, pa već sam ti pričao o tome, druže. Kako je brat zaborava, znači zaljubio se čovjek. Šta ga briga. Da nisi pijan danas, vrati, baš da? Ko je bolji, Krka ili Mornar? Pa iskreno, meni sve jedno to. Ja volim da gledam studentski centar. Smart traži dupli pick and roll, neće ga dobiti. Mitrović je dobro odradio, međutim on se spetljao. Hanga otvara za tri. Hanga neće pogoditi. Joj, Hanga kad krene da mi šutira ovako, ko Avramović. Ono ovako, vrati. 6 minuta leti lopta dok padne. Ne znam što to rade. Daj, samo brže malo da se otvori neki napad, nešto. Mitrović dobit će faul. Dobit će faul. Ajde, dva slobodna bacanja batite. Bravo. I tako, ljudi. Kažem, Balkan kod nas je generalno dosta... Dosta ono, treba ga natjeraš da klikne, treba ga natjeraš da se javi u chat, treba ga natjeraš, ja ne znam što je to kod nas tako zatucano, ali zato kad odu, brate, na neke ono gluposti, to pršte, utrkuju se ko će više da donira, utrkuju se ko će više da bude aktivan, ja to ne razumem. Ovdje smo da prodajemo zdravu priču oko našeg sporta, košarka, fudbal, ne znam. Zaista ono. Brati, ja radim sad kurs za marketing, možda ću moći ti pomognem. E, brate, ako imaš neke ono što se kaže stvari, slobodno pusti. Slobodno pusti, ja svakako sam, kažem, pod tim kursom sad hardcore, brate, onako situacija, baš nam se baci u te vode, take i ostalo. E, da znate, vi koji ste sada prisutni ovde, situacija je takva da ukoliko vas budem otpratio sa društvenih mreža, odnosno Instagrama, da ne mislite da se nisam na furu ili ti već, nego radim optimizaciju naloga, da znate, tako da... Eto, čisto, vi koji ste prisutni, ovi ostali, mislim, manje više, ono. Kako ne zarađuješ ništa, to mi nije jasno, u svakom live imaš 200-300 ljudi. Ma imam ja, brati, po 1000 i po 6000 ljudi, nije to problem, nego što... Ovaj đavo, monetizacija mi je žuta. A kad imaš žutu monetizaciju, to ti je bukvalno ono, 1 od 10 reklama ti se pušta. Kad imaš zeleno, onda ti se pušta 10 od 10, a lupam. Znači, pokušavam slikovito ti objasnim, ali kad imaš žutu monetizaciju, onda ide 1 od 10. I taj problem imam već ohoho, bukvalno ono ništa. Znači, ne ostvarujem nikakav prihod.
E sad, ko se bavi YouTube-om zna na kom to principu funkcioniše itd. A mi idemo na novi timeout, crvena zvezda, 31-32, kratka pauza, pa nastavljamo dalje. Nas nazad. 7k ljudi, kaže NT. Toliko ih ima u hali, a? Optimizacija naloga, drugi naziv za nafuranje. Pa nije, brate, nije. Zato što imaš fazon da... zato i postoji personalni nalog i zato postoji nalog sad, za koju se ti opredeliš, biznis ili ti već... tipa ako si biznis nalog, tu ide diskusija da lupam ja ako pratim Marka i Marko prati mene i tipa pored nas još tu ima troje četvoro, na primjer, ne znam, Fudbal Star ili ti Igor, naš trojica četvorica se ono pratimo, to jest nije Fudbal Star nego fudbalski zaljubljenik, i ako se nas trojica četvorica samo pratimo uz dvoje, troje, petoro još kolega, onda vama koji pratite Marka, ne pratite mene na Instagramu, ja vama izlazim u recommended. Ja te stvari nisam znao, tako da ko kako to hoće da zove, nafuranost ili ne, jebi ga, posao je posao, znate. Ne možete da dobijete veći broj pratilaca, ne možete još neke stvari da dobijete što se tiče riča, ima tu svakako neke cake, nešto, gluposti. Ja nisam davao mnogo značaju kada je digitalni marketing i optimizacija u pitanju, ali on, evo u dva dana neke stvari koje sam ja smatrao su nebitne, očigledno da su bitne, ide, a nemoj Tobislave ti, pa što ti je, sve naopak ovaj Tobislav, on kad treba da da, on ga nikad ne da, vrat, sad ga daje. Ajde bre. Pozdrav Branku. Šta treba da uradim da dobijem zelenu? Pa nema, ti kad verifikuješ nalog ti dobiješ monetizaciju, e sad ona vremeno može da bude žuta, zelena ili crvena. Kad je crvena to znači da ne ostvaruješ nikakav prihod, kad je žuta to znači da ostvaruješ ono baš nešto minimalno. Tipa ja za stream zaradim 80 centi, tako da ne moram dalje da ti pričam ništa. Sve ti jasno. Tamo gde se nekad uzimalo 5, sad se uzima bate 50 centi. Jednostavno ne može, evo što je tako. Ajde Šangelija, trpaj, čutiš ti li ću, brati. Pora je da Zvezda dobije ovaj meč zbog Partizana, jer može da se desi da, već sam malo pripričao na početku, ekipe koje su pete, šeste, četvrta i sedma, da odrade rotaciju samo tako na to ih. Ne, slago sam te ekipe, sad ću da ti kažem tačno i koje su ekipe. Može tu da dođe do rotacije. Monako, Fenerbahče, Panata i Olympiakos vrlo lako mogu da ispadnu u ovaj deo 7-8 pozicija. Tako da to ne odgovara Partizanu. Tako da ovde navijamo za Crvenu zvezdu, kao što i Bog zapovedio, pa nećemo da navijamo za Italijane, brat. Navijamo za Šangeliju, brat. Kakav Šangelija, brat. Kaže 100 kinti, malo li je? Pa dobro, puta 30 dana, pa ti vidi. Kaže, meni je sad ovaj kanal generalno više hobi, nešto što volim da radim, e sad što sam ja uzeo da se malo usavršim i da probam da napravim nešto više od toga, to je nešto drugo. Belinelli promašit će čitav obruč, Miki tamo 1 na 3, neće se snaći. Tako je Markoviću, bit će. Biće. Nije to realan donation goal, to je stavljeno tu da kada me neko pita koliko zarađujem da može da vidi. Jer me smaraju, brate, ljudi, znaš, kod nas ti je stereotip ti ako imaš 50-100 hiljada subscribera da uzimaš milione. A zapravo niko ne zna da tu ima dosta i nekih stvari još.
što povređuje politiku YouTube-a, što povređuje neka prava, pravila itd. Nije to samo da što otvoriš kanal i milione mlatiš. To mogu da mlate ovi koji imaju 200, 300, 500 hiljada, ako imaju jake neke sponzori, nešto. Eto, na primjer, ja za bolju opremu sad sam mogao da pogodim partnership sa jednom kompanijom, međutim, nisam ispunio jedan od uslova, sve sam uslova ispunio, sem broja subscribera. Traži 50.000 i to je to. Kraj, nema šta. Da sam imao to, full podršku bi dobio, znači, nova tastatura, novi miš, nova kamera, novi mikrofon, sve u fullu. Pa vi vidite koliko to znači za content kreatora, Ridžob. Ne može, to je Balkan, jebi ga, tako ide, mnogo su previsoki standardi i kraj. Davidovac, šta radi Davidovac, sedi dole, mali virtus bre. Ma nema ovaj Davidovac, brate, suzu ću da pustim zbog njega, koliko sam ponosan na njega. Koliko sam ja čuo, Jago će odigrati ovu posljednju utakmicu u Euroligi, Jago danas nije u protokolu za igru. Mi opet idemo na time out, trener Virtusa besan sa situacijom na terenu, tako da seče igru, to jest Crvena zvezda seče igru, a trener Virtusa besan. Šta li ovaj Jani sad seče igru, druže, prvi put da smo odigrali dve krštene akcije, on time out zove. Daš se, Jojo. Pozdrav Angela. Da se zna nešto za Tomkinsa, Tomkins se sprema za finale ABA lige. Tako da bit će. Javite se ljudi slobodno u četcu. Hajde, slobodno aktivirajte se. Pišite mi vaša očekivanja, čemu se nadate generalno što se tiče ove utakmice. Da li verujete da postoji realna šansa da Zvezda ili Partizan ispadnu iz play-offa ABA lige, koji se bliži bukvalno kroz 3-4 kola, ja mislim da se bližimo kraju kada je sama ABA u pitanju. Sada ćemo da vidimo koliko utakmice ima Partizan do kraja, pošto Crvena Zvezda igra pa ne mogu da vidim, znači ima 1, 2, 3 utakmice do kraja ABA lige. Nakon čega ulazimo u playoff seriju i ludilo. To da znate, finale, ja se nadam, Zvezda, Partizan, Bože zdravlje, biće tu lomljavine. Isto tako se nadam, Partizan, da će da izbori top 8, joj, što bi to bilo dobro za content. Da vidimo kakav će nastavak biti, 3 minuta do... Iste kao, evo ga, Gedra idi sa trojkom. Odmah smo začepili usta tamo Italijanima. Gedra idi s 1 od 2, večera šutira, 2.45 do isteka druge četvrtine. Međutim, Šangelija brzo vraća svoj tim u igru. Šangelija dosta neprimetan. Pozdrav Slobo. Ja verujem da će Zvezda osvojiti ABU. Biće interesantno videti, baš. Pazi, Zvezda je dobila Partizan u, ono, kao fora nikad jači u koraću. E sad, da li je vreme da se vrati pobeda sada Partizanu ili ti već? Ja navijam finale Zvezda Partizan na 5 utakmica da se igra. Mislim da je to onako baš pošteno. Opet idemo na time out. Šta je bre ovo, bre? Što se dešava bre? 3 timeouta smo imali u 3 minuta, šta je ovo bre? Šta 3 minuta u minut? Katastrofa. Dobro, ajmo na reklame što se kaže, pa da nastavljamo dalje. Evo, vratili smo se nazad. Ukoliko imate neki proizvod koji želite da reklamirate ili generalno firmu, kompaniju, možete da se javite, imate dole mail. SofaScore je postala partner ovog kanala, tako da čekirajte obavezno QR kod, ne zaboravite da čekirate i ostale linkove.
Partizan ove sezone ne može da dobije Zvezdu gostima. Pa nemam pojma, vidiš kakva je Zvezda, Bate Bankava, pogledaj startna petorka na šta liči, sve je moguće. Zato se ja nadam pet utakmica će biti. Šutni da vidovat šta ga gledaš. Faul će biti u napad, ne. Za nas. Ej, Davidovac, grešnik, bat imao slobodan šut za tri i ništa, bat, umjesto da digne do kraja. Finale, Zvezda Partizan sigurno pet utakmica. Čekaj prvo da vidimo da li će playoff i u kom će fazoru da izgleda playoff. Možda neko ispadne. 40-40 za sada Gedraidis, 100% učinak šuta. Šangelija, kako izbaci ovdje Mitrovića, skida loptu gore, bolon boj, na kraju će i ukrasti, evo prilike za novi napad Davidovac. Dobrić napada Davidovca. Hanga. Joj, kako zakucavanje. Kakav ali u bolom boja, bre. Ti što je ovo dobro bilo sada. Nego šteta što neće da se uklembesi bata ovaj obruč, da pukne tabla, nešto se digne malo atmosfer. Opet na taj malo, što se dešava, bre, ljudi. 42-40, opet taj malo. Ne znam što se dešava, zaista. Opa, ovi se setili da igraju to. Gdje je prenos? Zna se gdje je Euroliga kod nas. Nećemo da reklamiramo. Kako šalo u obi ligi? Nemam pojma, ba to vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ko bi tu mogao u taj playoff? Ko bi na koga i već... Ne znam kako beše ide kod nas u ABA ligi, jel ide beše prvi na deseti, jel tako, ne? Osam timova ide u četvrt finale. Što znači da ide Zvezda, Budućnost, Partizan, Zadar sigurno, mada Zadar je još uvijek klimao, boga mi. Biće tu dosta promjena. Ali grešni borac koji se grčevito bori svake godine za opstanak, valjda će opstati. Što znači da će opet morati duđe neko iz Srbije. Krka će verovatno opet ostat, bez obzira da li ispala ili ne, pošto nema ko da uđe. Biće interesantno baš videti. Na lopti Pajola, ostavlja za Šangeliju. Belinelli. Šangelija traži prostor, ostavit će za Belinellija. Belinelli za 3, neće pogoditi. Mitrović skače dobro, lopta za Hangu. Hanga brza tranzicija. A Hanga baca, brate, kao da mu LeBron James treba skoči na alijupa. Ne ono fora Gedraidis. Kako je ovo moguće, bre? Što ima lik pregled igre, baci meni loptu, bati u Šumadiju mi dobaci je. Bože, bože. Ima učinak KK Spartak Subotica jak. Pa nema veze, to je Srbija, ne može da uđe Spartak ako Krka ispadne. Jer timovi ulaze iz regiona, dakle ako u ABA ligu osvoji srpski tim, a ispadne lupom crnogorski i slovenski, mora da uđe crnogorski i slovenski, ne može da uđe srpski. Tako da džaba su oni jaki ili ti prvi tamo ili već šta god. To je jako dobro pravilo što se tiče generalno održavanja tog nekog balansa. Inače bi sve srpski timovi bili kakvi je. Jedan tim iz Makedonije ne bi bio. Nema se financija tamo toliko.
Faul će ovdje biti, samo da vidimo koga, baš sam se zbunio, sada mislim da je Bolon Boy napravio faul. Pozdrav Dušane, pozdrav za Aleksu. Pozdrav, pozdrav. Kaka atmosfera? Pa, ono, klasična, brate. Danas su mladenci, tako da je romantična atmosfera. Zar nisu to glupo pravilo promenili? Pa, mislim da nisu, brate. Nemoguće da ga promene, kaki. Pa onda ne bi bilo, samo bi hrvatski i srpski timovi igrali. Eventualno po koji crnogorski, to je to. Kaki to? Mada nema makedonskog predstavnika, možda su i promenili. Zašto je odložena utakmica Luksemburg-Srbija, ako neko zna? Pa imaš verovatno u novinama negde nađe. Reže, odložila Srbija večeras. Pa ne znam što se desilo, eto, ako neko zna neka napiše. Mi imamo još 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. Hanga troši vreme. Teo bez gledanja, Tobislav za 3, Tobislav pogodit će za 3, Tobislav. Teo krade loptu, ide šut za 3, 3 će pogoditi Crvena zvezda opet. Oh, 48-42, kraj prvog poluvremena. Oh, što je ovo dobro bilo, dobar napad, dobar napad. Vidiš što mi se kamera spustila, čekaj da povećam. Sad igraju u Luksemburg, Srbija. A dobro, neke igre. Šta je nas briga, bat? Koji ga šljivi, bate, možda igraju svakako ono nebitno takmičenje. Ne mogu da budu prvi, nigde ništa. Biće dosta interesantno. Ništa ljudi, 10 minuta pauze, za 15 minuta krećemo, vi iskoristite 10 minutnu pauzu da predahnete malo, da spremite neke grickalice, neko piće, nešto. Pa se vidimo za 10 minuta. Vi koji ostajete, slobodno javite se u chatu, možemo da časkamo. Pratimo rezultate. Pa on, što se kaže, da vidimo šta možemo da očekujemo. Ali Zvezda može da pobedi. A, vidjet ću. Da li su sad ove dve trojke? Možda je moguće sad malo da se rasterete. Evo, Srbija 1-0. Možda bi mogao da pustim da gledam Srbiju dok ne krene drugo poluvreme. Aj druže, ja dok nađem kanal na kom će biti, idi u pičku materinu, 600 kanala, niko ne prenosi naše. Joj, Mitrović kapit. Pogledaj na šta liči vreme. Pogledajte vi koje, kako izgleda vreme u Luksemburgu. Pogledajte. Ma da, ovo ne mora ni da gledam, ova materska ekipa Luksemburga. Daći mi jedno 5 komada, verovatno. Čekaj baš da vidim kakva je bila prva utakmica. 2-0 su ih pobedili. Joj, gledao sam tu utakmicu, ono mučenje je bilo, da, da, da. A, izgubio sam stranicu za radnički, da znaš. Kako to, brate moje? Šta je bilo?
Šta je bila, brate? Šta si ga prodao ili? Pa noćas mi je Instagram samo od sebe izlogao i ja sam ne znam šifra, preko maila neće, ne reaguje, svima tako. A dobro. Vratit će se to, brate, samo se žali suportu i to je to. Ako imaš mail, onda računaj da si vratio nalog, samo je bitno da imaš mail, to je trenutno palo, verovatno. Ali druže moj, što sam objavio na TikToku video, 10 pregleda. Morat ću da napravim novi TikTok posle, verovatno. Pošto mi je onaj baš mrtav, haos. Teško mrtav, bate nalog. Dobro, što se tiče ovako, ovoga je okej. Okay. Instagram je dobro prošao. Pre koliko sati? Po ne znam, brate, pre sat vremena možda. Ali ostavit ću ga preko noći, ono da prenoći, verovatno, pa... Ne znam pre koliko. Pre sat vremena, da. Šta misliš, da li Zvezda... Šta misliš, da li bi Zvezda mogla da zadrži Bolonboja? Pa on je i naredne sezone igrač Crvene Zvezde, produžio je ugovor. To, Ivane. Kaže, ti si TikToker postao? Ma nisam, brate, postao TikToker, imam ja nalog tamo odavno, 7000 ljudi, ali očigledno mrtav nalog. Čim nisam postavljao ne znam koliko, par meseci, onda sam sinoć obrisao sve videe i sad imam samo, kako se zove, followere tamo. Šta ću na TikToku? Pa brate, zbog ovoga što sam uzeo ovaj digitalni marketing da radim, pa malo istražujem, što se kaže, neke cake, finte, efekte, detalje, zato ga i postam tamo, inače nije to moj fah. Ne radim TikTok, radim strogo Instagram i YouTube. Nego što ću morati da napravim nov nalog, jer mi treba pratiti nešto oko algoritma, testira. Meni zabaguje na 300 pregleda i ne ide. Ne znam ote šta bi ti rekao. Zaista ne znam. Tek sam se bacio na ovaj izjavo, pa ćemo da vidimo ako nađem neko rešenje, ja ću te savjetovati. Ali mislim da je moj nalog mrtv, pa zbog toga. Kako ide taj kurs? Pa ide, brate. Ja ide, uči se. Uči se, vežba se, radi se. Evo ti ga produkt danas, ne znam da li si vidio na YouTube-u i na Instagramu ono što sam objavio. To mi je taj neki pilot kao... Sad ću morati u narednom periodu malo češće da izbacujem te kratke stvari. Kako bi mogao da vidim je li to ide u pravom pravcu ili ne. Inače, ovaj baš je dobro prošao, pazi, nisam objavio tipa 4-5 meseci sigurno ni jedan shorts na YouTube-u. Lepo prolazi za sada. Vidjet ćemo. Šta je kako, nigde ga nisam podelio, ovako da ga reklamiram. Sad ide ok. Ljudi, postanite member kanala. Obavezno. Postanite subscriber ako niste. Čekamo početak drugog poluvremena, pa nastavljamo dalje. Bacite like ako niste i to. Otkad nemam za radnički stranicu, ne vidim ništa.
Ne znam, vidjet ću ovaj đavo. Vidjet ću ja što se tiče mog naloga da ga prebacim full na biznis i da pratim samo ljude od kojih ono, kako to se kaže, će se imati koristi u smislu poznatih ličnosti itd. itd. Jer fora je ako je taj neko futbaler, onda će njegovoj futbalskoj, kao to jest publici da se prikazujem. Ne znam, to ću morati da vidim još uvek, nisam stigao dotle, to sam načuo da ide po tom fazonu. Šta kako, ali ovo je katastrofa, brate, 10 pregleda za sat vremena na TikToku. Mora, ovo je mrtav account, morat ću da napravim drugi, nema šta. Pozdrav, okej, desilo to, šta maj. Dobro. Sad ušu u kuću, a? Stati, vriga. Kaže, ko bi rekao da je to i prvi strelac Zvezde sada? Ma kakvi će ti pustiti? I ćorava koku bode neko zrno, kako bi rekao naš prost narod. Pozdrav, ba ne! Ti pozdravim sestru Kseniju, pozdrav za Kseniju. Veliki pozdrav za Kseniju. Kaže Balša Marić, može moderator please, može bot, može. Biće. Mora da refrešeš 6 puta stream i pojavit će ti se magija. Ovo Zvezda dobija, pa vidjet ćemo, ne znam, za sada je okej, okay, šta znam. Eto, imali su sreće te dve trojke što su dali, inače realan rezultat 42-42. Nemo ložiš čovek. Ćuti bre da pogleda po koju reklamu ako mu se pusti. Dotle je došao da pozdravljaš sestre, vratite moje. Pa nema veze šta, veliki pozdrav. Pozdrav, brate Andrije, i za tvoje sestra ako imaš. Ne znam što ljudi to traže, pozdrave i ta čuda. Nem pojma, ja to nikad ne moram. Nem pojma. Ne smatram sebe poznatim da bi bilo koga pozdravljao, ali dobro. Pozdrav za sve vas, ono što se kaže. Do duše, ja to stalno pozdravljam ljude, šta ne briga. E, kad ga sretnem na ulici, kažem zdravo, tako da isto mi se ote. Andrija, ti je bate, ti si lik koji se tako stiska. Znači, da nikakvu sestru, drugaricu, ništa bate, ne kažeš, imam jednog prijatelja, poznanika. Zamlačen dečko, bate, SLS-om. Znaš kako, brate, prati Zvezdu, Partizan, Radnički Niš. Kaže, pa deca, dete, ovaj Andrija ima 30 godina, bre, Ivane, čuti, bre, zamlaćen. A misliš u globalu, deca? A, dobro. Mada ne mora da znači, nisu samo deca, brate, ima ti ljudi tu, ono, veruj mi, svega ima. Da li znam Metalac iz Gornjeg Milanovca? Kako ne znam, Metalac pratim od Milije Žižića. Ali ti znaš ko je Milija Žižić u Metalcu bio?
Morat ću, Branko, da otvorim telefonsku liniju, ono, kao fora, da podelim broj telefona i ljudi da me zovu na Viber. Kaka će to ludnica da bude od emisija? To bi mogao da uradim. A čestitke, pozdravi, to može, to sam rekao, nije nikakav problem, pozdravljam peto koleno, pod kolena, babinu stranu, ali mora da se plati, jebi ga, kad je mogao Milan Tarot, kad može ono, stavi kamen na televizor, što ja ne bi mogao da uzmem ja neke pare, druže. Lik te drži 40 minuta na liniji, ono u fazonu, uzme ti 5000 evra, kaže ti stavi kamen na televizor i ti ovdje staviš kamen na televizor, pusti to. Što me Andrija iskulira, ne da sestru živ, bate, a kamoli drugaricu, ne, ma. A Balša, rekao sam ti, pusti ti ove hejtere, oni su ljubomorni na tvoj kvalitet moderatorski, znači treba 6 puta da refrešaš stream. I tako, brate, 4 puta. I onda kad to sve odradiš, ali ne smiješ da skipuješ reklame, ništa, znači samo refreši. Kad ti izađe reklama, mora ti izađe najmanje 6 puta u 4, znači puta, tako da ćeš pokušati sve to da odradiš. Ti samo refreši, bata. Kad izađe reklama, ti ne smiješ da skipuješ. I pojavit će se magija. I si ti, kako ne kaže, šta kaže, beš nisi ti... Tačno ću morati ove moderne trendove, ovo oko tičulice da vidim šta i kako ide to. Nisi ti, nije ptica, neka životinka, kako se kaže. Nisi ti naivan, bat, nisi. Pa ne mogu se kako se zove, koja životinja beše. Ajmo mi na drugo poluvreme. Da vidimo šta možemo da očekujemo što se tiče Crvene zvezde, tu je Tobislav, Hanga, Nedović, Davidovac i Bolon Boy. Kreacije napada i dalje, Hanga otvara Bolon Boya, Bolon Boy dobit će faul, da li će biti faul, koš, zakucavanje, trese se cela konstrukcija. Mislim da ovdje neće biti 2 plus 1, faul je bio na zemlji. Ne vidim tamo sudiju. Davidovac postiže svoje poene. Davidovac objašnjava večeras kako se... Neću da kažem šta. Čekamo Bolon Boya još 5 poena i da vidim samo Davidovcu, jer ovo 7. poen jeste, Davidovac prošao. Kako sam danas? Dobar sam. Dobar sam. Biće bolje. Davidovac odmah nakon poena beleži prvi faul. Ekipa protivničke igre u sastavu. Landberg, Belinelli, Pajola. Tu je Belinelli, ako nisam rekao, Šangelija i... Maroj 6 je Pajola, 42 Dunston, dakle Šangelija, Dunston, Belinelli, Pajola i koga sam sad zaboravio, nekog sam zaboravio, Dunston, 21 Šangelija, aha, Kjec je Lamberg, znači Lamberg je peti idealio, Bolon Boya, kakvo zakucavanje. Šta radi Zvezda večeras? Ju, Bolon Boy, kako poleti lik, brate. Evo ga, link konačno, druže. Ljudi, svi vi koji ste ovde, ne zaboravite da kliknete na ovaj link koji se upravo sada pojavio u chatu. Koliko imate više od 18 godina, napravite nalog, dosta mi pomažete svakim registrovanim nalogom također. Ukoliko već imate ili jednostavno ne želite da napravite nalog, samo kliknite čisto analitiku da nabijamo. Idemo na nastavak meča, pre toga gledat će se usporeni snimak, coach challenge, da li je lopta izašla od košarkaša Crvene zvezde ili ipak od
Dunstona. Mislim da je ovo čista lopta za crvenu zvezdu. Dunston je posljednji igrao loptom. Međutim, možda je i Tobislav. Sutra igra crvena zvezda u fudbalu. Biće. Sutra ćemo pratiti vrlo verovatno crvenu zvezdu, tako da znate, uključite notifikacije. Nemojte da zaboravite da čekirate SofuScore koja je postala naš partner. Sve što je potrebno je da putem telefona skenirate kod ili putem klika kliknete na ovaj pinovani komentar. Obavezno instalirajte to na vašim telefonima. Bilo koji smart uređaj podržat će istu. Svakim skidanjem meni doprinosite dosta, tako da korak smo bliže ka novoj grafičkoj ili ti ka boljoj opremi, kako god hoćete. Kako mi se čini zvezda, može li do pobede, igra se baš tvrdo? Pa šta znam, ono, u suštini, deluje mi da je dosta raspoložen Nedović, što nije bila situacija u prethodnim utakmicama, iako ima tek 8 poena. I mogu slobodno da kažem da je Zvezda bila bolji protivnik u prvom poluvremenu, zato što je protivnik baš imao tipa 3-4 neka chip shota prodata, ono, na tipa Davidovca ili tako nekog u odbrani koji ne igraju na svojim pozicijama i koji nisu toliko defanzivno baš dobri. A pored toga i Abbas je pogodio, pa vrate, ovaj kad izgubi loptu, znači do stanja ludila me dovede. Da, pored toga i Abbas je pogodio tipa trojku ili ti tako nešto, pa u suštini kada se podvuče onda dođemo do toga. Neverovatno šta rade Nedović i Hanga, jako loš sporazum i komunikacija dovodi do toga da Crvena zvezda piše drugi timski, Nedović prvi faul, a na liniju za slobodna bacanja ide Lamberg koji će pogoditi prvo. Sprema se Abbas u igru umjesto Dunstona koji se raspravlja sa sudijama. Doduše, odustaje se od Dunstonove izmene, samo da vidimo da li će ipak na kraju Dunston izaći ili neko drugi. Da, izašao je neko drugi. Izašao je Pajola. Hanga. Kreci napada, ostavit će loptu za Nedovića koji će pobesti svom čuvaru, dobit će i faul na kraju ako sam dobro video, da. Lepo je ovdje Nedović izbacio Lamberga driblingom i natirao Šangeliju da napravi ličnu. Pola napada za crvenu zvezdu. Ipak neće biti polu napada za zvezdu. Šta se dešava ovdje? Promenjena odluka, čini mi se, glavnih arbitara. Nezadovoljan Nedović situacijom. Čini mi se da idemo na challenge. Ja ne znam ovdje šta je bilo sporno. Aha, da li je Nedović bio u skoku za polaganje ili ti već? Ipak je promenjena odluka, neće biti pola napada, već dva slobodna bacanja, ako sam dobro video, da. Kako ne znaš nešto ko je Borjan, bati? Zamisli to. Borjan se javio, rekao dolazi sutra, vrati, kako to ne znaš, nisu ti rekli. Pogađa Nedović oba slobodna bacanja. Nedović, Mitrović za sada idu, Davidovac je prošao, bolo boja, čekamo još 3 poena. Da li ćemo večeras biti 2-2, bilo bi jako lepo. Otvara se šut za 3 kada je
Virtus u pitanju, Tomislavu ispada lopta, Lamberg krade istu, Šangelija za tri, Šangelija pogodit će. E moj vi bato, gledaj ova dvojica, gledaj ovog Hangu kako si gleda sa saigračem, pa zašto to radi, brate? Ali vraća Nedović, trpaj samo, brate, samo trpaj. Nedović mi fali i po. Znači, fali mi Bolon Boy 3 i Nedović je na 11. Wow. Znači, Nedović je došao. Ne, nije. Nedović mi fali onda 2.5. Lamberg pogodit će odmah kako bi vratio ekipu nazad. Tomislav za 3. Odskače ta lopta od obruča. Tamo velika borba u reketu Bolon Boya i čini mi se Dunstona, ako sam dobro ispratio. Treba uvesti neradan dan kad Zvezda pobedi kao što radi San Marino kada je u golu. A dobro. Ne znam zašto ti to toliko znači da je Zvezda loša na to. To znaju svi, brate moje. Ne znam što potenciraš toliko Zvezda, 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 košarka, Zvezda, košarka. Potenciraj malo i fudbala, brate. Daj malo da se sprdamo. A da, tamo Zvezda nije druga. Nije 16. Nemoj to, brate. Ima ovde dosta ljudi koji navijaju i za Partizan i za Zvezdu, pa se ne provociraju među sobom. Nije lepo to. Lamberg opet za 3, brate. On piše Zvezda, ovo, Zvezda, ono, vidi ga Lamberg, šta nam radi, brate moj. Bem ti Zvezdu, brate. Get ready this. Nedović beži svom čuvaru, Nedović, Nedović, poeni, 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 batko, idu poeni, 61-55, Crvena Zvezda izgubila plus 10, ali i 6 je nešto. Čovjek misli da je za njih smešan, pa nije, nego je vjerojatno neko mlađi, ono, nego što... Ono, ovo nije mesto gdje će to da mu prođe, pa bar da budem u fazonu da mu pomognem, jer Nedović za 3 neće pogoditi. Blizu je bilo, Gedraidis brzo potezno dobija loptu, diže šut, neće ni on pogoditi. Abbas ide u kontranapad, Šangelija. Dobar blok, spasit će loptu Hanga, međutim ipak će ista pripasti Virtusu. Konačno neku igru da vidimo od ove Zvezde da im aplaudiraju u hali, da ih ne pljuju samo, brate. Ega kako se lik baca za loptu i izgibe. A najjače mi je snimak na internetu što imate Shaquille O'Neal kad je ovako krenuo na loptu. Prva dva reda, brate, svi ustali i pobegli. Kad je krenuo da se baci na klopu. Ne znam to da li ste gledali. Pozdrav Petre, pozdrav za Brčko. Šangelija za 3 pogodit će i ovoga puta. To Ivane. Također večeras i za Milan navijamo. Šta igra Milan večeras? 61-58, timeout. Kratka pauza pa nastavljamo dalje. Zaista ne znam zbog čega ovoliki timeout je. Ono, daj pustite nas da gledamo ljudi košarku. Jebote, 208 timeouta je bilo. Malo pre 3 minuta 6 timeouta. Jebote, timeout više. Koga je izmislio ovome? Da, ovi naši dali gol i onda po tradiciji zatvara se utakmica. Uvek isti djavac. A gledajte što Luksemburg ima igrača koji se zove Djabi Ambalo, bato. Pa ti vidi, pa se ti zajebao je, bato. A ti dođe Djambi, bato. Tu su, brate, tu su, nego me boli glava. Znači, gledam kroz monitor, ako me veruješ. Ne znam što, nešto me danas ceo dan boli glava. Kad sam ustao.
Laković u prvoj znam, vidjeli smo malo pre Đorđeviću, raduje me to. Malagano, Aleksa, dete neko. Možda smo u košarci loše, ali zato u futbolu nemamo pojma. E, sutra Zvezda igra, tako da ljudi dođite od 19 časova da pratimo. Da vidimo koliko Zvezda može kada je obraz Srbije u pitanju. Na jednom smo dobili šamar, da li ćemo i na drugom dobiti šamar? Tobislav nema faula, ovdje ide lopta kroz noge, Hanga ne može da pogodi Zicer i ovo je faul u napadu Crvene Zvezde. Kaže, brate, ako Zvezda izgubi, Zvezda top 18. Ne može Zvezda da ide ispod 16. mesta, tako da lagano. Nema sekiracije, vac. Ispod 16. pozicije Zvezda ne može da ide. Samo može i gore, mada ovdje sad ako izgubi, onda neće moći, onda gubi sve šanse čak i za 15. mesto. Koju ligu pored domaće najviše pratiš? Pa ne pratim nešto senzacionalno, sad neke lige, nešto. Volim da pogledam kad Arsenal, volim da pogledam, doduše nije kad, u većini slučajeva, volim da pogledam Leverkusen, kad ima Italija neka dobra tekma, volim da se nam dogledam, a da nisam ljubitelj velikih utakmica u Italiji, to je to. Pa sam gledao bate PSV Ajax svake godine, ali posljednje 2-3, nešto mi nije to. Ne može Mitrović da da polaganje, klasično. Evo prilike za totalni povratak kada je u pitanju ekipa Virtusa. Napad ide preko Šangelije, Šangelija dobija faul ovdje Mitrovića. Da li će biti stream Arsenal City? Liga šampiona vrlo verovatno da hoće Arsenala, što se ako ne bude nekog našeg sadržaja, a što se tiče ovako, ne verujem. Ne mogu, onda sam pravi kočijaš, onda ne mogu da se kontrolišem i dobijam napade, popizditi se i ne mogu ja to da radim. Jer kad radim Zvezdu i Partizan, ja tu dosta imam i nekih reakcija, ono čisto da bi se malo zagolicao chat, da bi se pokrenula malo konverzacija i to, a kad gledam Arsenal, onda nikog u chatu ne vidim. Tako da, ne mogu. Kad krenu da me nerviraju, ja kad god da ih pustim, oni gube utakmicu na live-u. Tako da ne smijem i da ih upalim, ako ćeš iskreno. Što se tiče Premier Ligi. 4 minute do kraja treće četvrtine, Zvezda je ispunila bonus, slobodna bacanja kada je u pitanju Lamberg, pogodit će 2-2. Šteta što je Zvezda izgubila 10 razlike, baš se odvojila u jednom trenutku, međutim nakon toga staje šut. Kanga. Gedraidis, bože ovaj Gedraidis, pa šta šutiraš to, šta šutiraš? Kakav je ovo šut bio, bre? Pazite, tim u francuskoj ligi Nacional, to je treći rang, čini mi se, njihov ili četvrti, treći, mislim da je. Klub se zove Goal FC. Goal FC, brate. Šta je ovo, brate? Koji je ovo tim? Ja ne znam za ovaj tim. Goal FC, brate. To neki lokalac ili neki novo komponovanje? Osnovani 2000-te. Najveći uspeh je 23-24 izbore Nacional. O, dobro, suštiri, nisam znao da postoji. Ide šut opet za 3, ovoga puta Belinelli neće biti siguran. Muke žive, muke žive. Ćao, Mare.
Čajmavac. Teodosić. Uzima se pick and roll ovde. Teodosić traži rešenje. Međutim, došao je do preuzimanja. Dunston je na njemu. Teodosić ide. Trojka Teodosića preko ruke. Možda je bio i faul, ali trojci se u zube ne gleda. 3-3. Lamberg. Traži se prostor. Neće uspeti ovdje da realizuje to Dunston, međutim evo novog šuta za 3 kada je Virtus u pitanju, koji također neće biti pogođen. Nedović, dobra finta, Nedović napada obruč, Nedović neće pogoditi, ali tu je Bolon Boy bre. Kucaj preko ovog Batice Dunstona, vodi ga kući bre. Nedović plus Mitrović nam je na 6 poena, njega čekamo, ali tako, Mitrović 6, treba nam 8,5, Mitrović, gde je Mitrović, da 6, ok, Nedović će imati slobodno bacanje, Davidovac je na 7, Bolon Boy je na 10, ja mislim, ali tako, ne, 8, čekamo Bolon Boya da vidimo njegove poene. Belinelli otvara se igrač u reketu, međutim neće biti realizacije. Evo prilike za brzi kontranapad. Crvena zvezda napada sa desne strane, faul u napadu Gedreidisa. Neverovatno, zaista neverovatno šta ispusti Crvena zvezda u ovom trenutku, prelomni momentum, faul u napadu Gedreidisa, pa dodaj loptu i neće doda loptu i to ti je vrat, neće doda loptu, ajde izađi napolje, izbaci ga napolje, bote on, nema ga zameni niko je. Dva deset. Pada Teodosić. Neće ovdje biti realizacije. Teo gubi loptu, ali bit će faul ovdje. Košarkaša s brojem 25. Mikija. Pet razlike, čekamo slobodna bacanja. Spremaju se Dobrić i Pajola da uđu u igru. Da vidimo Tea. Pogodit će prvo. Bolon Boy za sada. Jako dobra partija njegova. Da vidimo drugo slobodno bacanje i to će biti pogođeno. Što mali sedi u putelji, krka kokice, boli ga ovo. I 1.50 do kraja treće četvrtine. Spušta se lopta na Abasa. Abas u problemu. Pajola. Šangelija za Abasa. Abas ide na zakucavanje. Dobit će rampu tamo Bolon Boya. Teodosić već daje loptu napred. Mitrović ide na trokorak. Neće to proći. Paul je za Mitrovića. Čini mi se da je košarkaš sa brojem 6, a Bas taj koji je napravio lično. Ali kakva banana je sela na zvezdinom košu u situaciji kada je Bas pokušao da položi loptu.
šali se na povredu tamo jedan od košarkaša Virtusa. Međutim, mislim da će biti ok. Mi idemo na timeout ovoga puta. Virtus zove, 7 razlike, mora to da se stigne, kako i na koji način i da li će, to ostaje da se vidi. Pam, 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 pam. Dobro, dobro. Jel, ukoliko još uvijek niste bacili like, bacite. Moje ime je Stefan Milićević, dobro došli. Pretplatite se na kanal slobodno. Neće pec pec po prstima. Ono još što treba da naznačim, a to je da obavezno skinete SofaScore aplikaciju. Svakim skidanjem podržavate mene. Skenite putem telefona, skenirajte QR kod. Također imate link u chatu na koji trebate da kliknete, da nabijemo analitiku. Ko nema nalog neka napravi, to je to. U suštini morate imati više od 18 godina kako biste mogli da učestvujete u igrama na sreću. Čekamo slobodna bacanja Mitrovića. Mitrović neće pogoditi prvo. Mitrović šutira, drugo će biti pogođeno. Lamberg pokušava da pronađe tamo reketu Pajolu, Pajola odmah pod, to jest Šangeliju, Šangelija odmah pod trojicom se tamo nalazi. Mrtva lopta će biti svirana. Abbas i Bolon Boy zaista jako veliku bitku vode večeras. Tako da će njih dvojica iskakati za loptu. Ukrašće Zvezda tu loptu, Teodosić u novoj kreaciji napada. Ubrzava se to, traži se Nedović, Nedović pogađa. E, ali zašto je bezobrazno što on slavi vata ovako, kao, znaš, sad on puca. A to što ga nema cijele godine, to nema veze. Znaš, on je dao sad trojku, ono, bogati, na, pobedit će se i Virtus, važi, druže. Ajde, bre, jedi govno, bati. Kako me to nervira. Sad je on dao gas, znaš, sad je on kao lud. Koliko si puta omašio trojko, druže, džigerice nam okrenuo, treba te bude sramota da slaviš ovu trojku. A, da, da, on kao puca sad, znaš. Pucaš ti, bata moj, po ugovoru. Ajmo još Bolon Boy 3, Mitar 2. Šta si igrao, co? Evo vidi, ja čekam to, ladno. Znači, prekopirao si moje tikete, a? Si igrao zajedno na jednom tiketu, ili si igrao odvojeno? Odlazi Bolon Boy na klupu. Ilić ulazi u igru. Isto ko i ja. Srećno nam bilo, brate, onca. Ide dobra lopta za Nedovića, Nedović polaganje, 74-63, sve naopako, brate, umjesto Nedović da razigrava ekipu, oni razigravaju Nedovića. Šangelija napada trojicu, Šangelija pogodit će, doduše bez faula, 74-65, Šangelija 23 poena upisao. Teodosić traži od Mitra da se
ekipa zarotira, pick and roll izlazi Ilić, otvara se šut za tri, neće Teo pogoditi, odlazi lopta na konstrukciju, tako da do kraja treće četvrtine ostaje 3 sekunde. Lazarević ulazi u igru umjesto Teodosića, kako bi se pojačala odbrana. Pa da vidimo da li će Crvena zvezda odbraniti ove 3 sekunde. Šangelija traži šut za 3, dobit će ovdje po lopti i to je to. Ističe vrijeme treće četvrtine. 2 minuta pauze pred nama, pa nastavljamo dalje. Crvena zvezda 74, Virtus Bologna 65. Za sada deluje kao da bi Crvena zvezda mogla da pobedi, da zabeleži pobedu poslije dugo, dugo vremena. Neku poštenu pobedu, a ne neku na jedvite jad ili ti na neko mučenje. Pošto su zaista pojedinci danas jako lepo odigrali. Pa ćemo vidjeti. Tu. Dobro, dobro. Čekamo da vidimo još te neke stvari koje će se desiti. Da kaže nešto se čudno početi da se dešava. Čekamo početak četvrte četvrtine. Nema i dalje košarkaša Virtusa koji dobijaju posljednje instrukcije. Vidi gospodina u Hugo majci, druže Hugo majca, 100 eura. Što je 100 eura? Zato što piše Hugo Bat. Da li sam gledao Srbiju juče, najpametniji potez koji sam napravio je to da sam rekao sebi da je ne treba gledati. I jeste tako bilo, Ognjena. Startna petorka Virtusa, Lamberg, Belinelli, Miki, Polonara i Abbas. Crvena zvezda u sastavu, Ilić, Davidovac, Nedović, Mitrović i Teodosić. Crvena zvezda u ovom trenutku igra sa 3 košarkaše koja igri na poziciji centra večera za Crvenu zvezdu. A ovaj Nedović, ja ne znam u kojoj on vas i oni, druže, vidi da lik ne može doći do lopte i on mu baca ovako jednu loptu. Ali dobro, bit će bar faul ako sam dobro ispratio. Treća lična Mikija. Crvena zvezda ima pola napada za odigrati. Nedović pokuše šuta, neće proći, ne mogu tamo do lopte ni Davidovac ni Ilić. Miki ostavlja loptu za Belinelija koji će predati Lambergu sa zadatkom da se iskreira napad. Lamberg ostaje za Belinelija, Lamberg neće ni on šutirati. 1 na 1 protiv Davidovca, Lamberg diže šut, neće biti to pogođeno. Dobro, lopta za Mitra, kakva rampa, Miki kako je zalepio Mitrovića, samo da se Mitrović sada nije povredio tamo, jebem li, neću brate, i koga on nađe da blokira jedinog igrača kog čekamo večeras, kako ga zalepi lik na za tabli, Mitrović, 2 plus 1 bre. Dobro, znači 7 sumića je došlo,
čekamo još bolom boja 3 poena. Aco, na koliko si igrao, Aco? Si nešto jače ili nešto slabije odigrao čisto? Kakva je situacija kod tebe? Milićević tips, nema tips, batu, nema. Sve to igra na sreću. O kako sitno je, boga tipa, to je... Koliko, ako sam ja dobio 7, znači to je 3, ba, dobar si, šta hoćeš, 20 eura si uzao, ništa, nici oro, nici kopo je, boga ti. Kakva rampa Davidovca, ide kontranapad, Davidovac, Davidovac, traži se faul, faul će biti, Davidovac, šta radi? Pa nek mi neko napiše da je Davidovac loš, samo ako ima srca, boga ti. Pod uslovom da ne navija za Partizan. To se ne računa. I ajmo zvezdu, crvena zvezdu. Nek zaurla, nek se trese, neka grmi stadion za slavu naše. Druže, sve sam te pesme naučio. Jao, majko, moj mena. Dobar Davidovac, pa tako treba, brate, najjači Davidovac. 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 E, sad čekamo bolom boja. Davidovac finta šuta, Beli Neli otišao u Pančevo po burek, šta mu lik prodao sad? Jao, majko moj, da li idem sutra na Zenit ili ne? Ne, brate moj. Gledao sam baš danas da li mogu da se uklopim, ali ne stižem. Baš sam gledao i prevoz i sve, ali baš bi mi bilo cimanje. Druga stvar, ono, nemam koga tamo da bi izbleo ceo dan s njim, a da idem na par sati ne isplati mi se, tako da... Tararara, tararara. Ko ide na Zenit, ti Ljubiša. Kedridis ulazi u igru i dalje nema bolom boja, bolom boj i dalje na klupi. Kedridis umjesto Davidovca, Davidovac u formi života, ljudi. Sve će, znači pola zvezde će lik da raspusti na kraju sezone, Davidovac će ostane naredne sezone. Kako igra, brat? Kako bi ja njemu dao 25 minuta da igra bez obzira kakva je situacija na terenu. Izgibe čovjek za svaku loptu. A ne ovi bate doveden da šutira, šutne jednom na kraju utakmice. Hanga. 7.30 do kraja četvrte četvrtine. Hanga ostavlja za Mitrovića. Mitrović za Nedovića. Nedović... Pošljava Mitra, Mitar, dobar Mitar, iz okreta neće pogoditi, ali Ilić je tu da ukrade loptu, pola napada, novih za Crvenu zvezdu. Neće ovdje biti faul, ovo je jako interesantno. Ovo Nedović dobra finta, Nedović za Mitra, Mitar dobija rampu, krade zvezda loptu, međutim Milić na kraju dobit će ličnu, evo ga bolom boju ulazi u igru. Kaže džaba pobjeda zadnji ste, Bato da ti kažem nešto pošto već tako nešto pišeš. Kuljane, znam da si mlađa generacija, ova pobjeda više odgovara Partizanu nego što odgovara tako jednoj rečenici, čisto da znaš, da budeš u toku. Ja, večeras je kalkulisanje čisto, pobjeda Zvezde je nešto što Partizan priželjkuje. Četvrta lična za Ilića. Probija ga tamo košarkaš Virtusa, međutim na kraju bit će mrtva lopta, Abasi, bolom boj.
Nije Valencija. Moj tipa, ti ništa ne znaš. Kako Valencija? Valencija ti je direktan konkurent, ali Virtus ti je osmi. Tako da... I dalje se ima šansa za biti osmi, bato moj lepi. Ako se rezultati poklope. Nije 10. mesto sve što Partizan možda dosegne. Partizan možda ide do 8. pozicije. Doduše, ne znam kakav skor imaju sa Virtusom oni. A Partizan Virtus ove sezone, šta je bilo, ljudi? Se sećate? Čekaj da vidim samo Partizan Virtus. Tukli su jednom Partizan. Samo da vidim, jesu ga tukli i drugi put. Oba puta je pobedio Virtus. Znači Partizan ne može da bude osmi, ali dobro, opet 9. mesto u igri sa Baskonijom, šta? Svakako odgovara. Jer pobeda Virtusa znači 18-13, do kraja ima 3 utakmice još ili 4, što realno onda otvara mogućnost da Virtus uđe u top 6, a to ne valja, to znači da će da ispadne neko iz tipa top 6 kao što Olimpijakos, Monako, Fener ili Panata. Jer realno to je 2 pobede razlike, što nije nemoguće da se desi. Tako da obrni, okreni, Partizan možda ne može da bude osmi kao što sam se ja zeznuo, ali zato može da mu dođe neko od spomenutih ekipa koje su daleko jače u odnosu na Valenciju, Baskoniju i Makabi, kao i Virtus. Pa shodno tome, i te kako odgovara pobjeda Crvene zvezde ovde, jer onda jedna šansa manje da tipa Panata ispadne ili ti tako neko. A Bas traži se šut, pogodit će na kraju. Gde si hot? Pozdrav za tebe. Pobedio Virtus. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Aha, pobedio za ovo. Game Panther od heroja do tragičara. Oba puta protiv Virtusa. Pa dobro, ne može, to je košarka. Kanga za 3 šutira neće pogoditi. Bolon Boy skače, krade loptu. Bolon Boy imaće Crvena zvezda pola napada. Hanga ljut tamo na Ilića. E, ispade mu lopta. Pa kako ovo? I on njemu ispada lopta sad kad treba da 3 poena, neće životom da pipne loptu. Pa gde je onaj sad napad za 3 da Bolon Boy šutira? Gde je to, brate? Bolon Boy kad mi ne treba on 1000 puta šutne na utakmici za 3. Sad ga nema ni na mapi, brate. E, botem. A, ako se pogledaju realni ishodi, ali neće biti realnih ishoda, kao što sam i rekao još na polusezoni kad je bilo, bez obzira ove ekipe što su na dnu dole, sve imaju i te kako velike šanse za iznenaditi. Uf, kakav je ovde udarac bio. Tipa za ovaj Bayern sam rekao da će da živne, iako je bio ono zakucan od dno dole. Bayern je bio 16. Od tad su uzeli koliko 4-5 pobjeda na onako neku foru kao. Ni oni sami ne znaju kako. Pazi ti, Bayern je realno u šansi da bude 10. Da se bori za to mesto. E sad, da li će uspjeti u tome, to ćemo saznati i videti. A mi idemo pre toga na novi timeout. 79-73. Minut pauze. A mi idemo i na reklame. Evo nas nazad, čekirajte obavezno QR kod, skenirajte ga, skinite obaveznu aplikaciju, besplatno je. Skinete, instalirate Sofascore, time meni pomažete, bukvalno ono, svakim downloadom sam bliži novoj opremi, pa ko želi da pomogne, neka downloada aplikaciju. Takođe čekirajte i ostale linkove dole iz opisa.
ukoliko ima neko da želi da reklamira svoju firmu ili ti neki proizvod, imate dole mail putem koga možete da se javite kako bi se saradnja eventualno dogodila ili ti dogovorila. Kraj ovog timeout, igrači se vraćaju nazad na teren da vidimo da li će Bolon Boy ispoštovati večeras. Treba da zabeleži 11 poena najmanje. Bolon Boy je na 8 poena, 10,5 mu je granica. Evo ga Teodosić, sada će se igrati za Bolon Boya. Bolon Boy, dobra finta, Bolon Boy poeni i bit će slobodno bacanje. Bup, bup, ajmo sad Boki da pogodiš, bate jedno slobodno bacanje. Ajde ljubite, brat, u zalizak te ljubim, ajde. Gde si pošao, Šangelija, da nećeš i ti na burek, nećeš. Prema tebi imam respekta, ti si baš ono igrač. Boki, brat, šta radi, a? Gde je Aca, bato? Aco, srećno bilo, batke. Lepo da potrošiš džunticu. Znači da se častiš, imaš... Po 50 eura bato tretman, da znaš, dve bar da padnu. Samo pazi što radiš da ne postaneš ćale, već. Neplanirano. Smart pravi faul. Kaže, ovaj Smart ošišan do pola glave. Pa dobro, tako je oni frizure nose. To je kod njih normalno. Faul će biti u napadu. Gedraidis dobija faul Mikija. Koliko do kraja? A ima, brate, sigurno 10 minuta još. Možda što sam ja umoran, sklapaju mi se oči, znači... Hej živote, da li se ikad kaješ? Pričam za Partizan. Gde si bre, Kuljane? Kuljane, Kuljane. Da li će Moneke doći u Partizan? Ne. Kaka Moneke, bre, treba bolji igrač da dođe. Teodosić otvara Ilića. Ilić napada obruč, Ilić između trojice, koraci na kraju svirani. Poskok je bio. Šteta. Ne sme sad Zvezda da ispusti ovu prednost nikako. Inače bit će dosta, dosta klimavo. Lesor će se vratiti. Ma kakav Lesor, druže? Treba neki bolji, mlađi centar. Šta to? Što to mrzim kod našeg naroda? Naš narod, ono, ako je jednom negde probio, on će da bije, brate, na to isto 10 puta. Pa ne može to tako. I šta ćeš da dovedeš Lesor i onda igra isto ko što je došao na Šabaz, bato, veze s vezom neće imati. Kakav Lesor? Lesor je sad otišao zbog para, brati, ti hoćeš da ga vratiš nazad. Nema nazad. Teo si zbog para da ideš, čao, zdravo, brati, idi. Ko te jebe, brati. Tako ja to gledam, brati. Ne mogu ja, ja ne volim te igrače koji su u fazonu samo zbog para. A uglavnom svi Amerikanci rade tako, znači zbog para se ide dalje. Idemo 2-2, 15 minuta do kraja. I leva, ponovo Seva, kaže Aca, 5 jura, Aco, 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 Srbine, Aco, Srbine, hvala ti Aco da si živi i zdrav, Munjo, svi ćemo da ti pevamo Aco, Srbine, Nis treba se trošiš, brate, sad si u manjku, sad si u deficitu, neće moći da biraš, ej. Ćao Angela, čao, čao, laku noć za tebe. Zar nema ugovor o 2 godine, ma šta nas briga, brate, za njega, koji ga šljivi. E, ne znam samo koju si poruku poslao. Ja sad ne znam koji mi je mail, brate, čekaj da vidim. Pa ne znam, ajde rizikovat ću ovo, mislim da je ovaj. Okej.
Okej, mislim da je ovaj, sad ćemo da vidimo. Jest, da, to je taj. Čekajmo šta nam je brat napisao. Kaže, Aca za Vopi. Hvala Aco, da si živi, zdrava, batke. Lesor voli Partizan, da, obožava, brate, zato ga je sad napustio zbog, eto, koliko para. Ali ove dve vesele, vesele devojke, brate. Tri. Izlazi Gedridis van igre, u igri će Nedović do kraja, vrlo verovatno 3.30. Lamberg otvara Šangeliju. Šangelija zaista igrač bez premca, ide šut za 3 preko Davidovca, kakav pogodak. Belinelli 3 od 8, lepo je otvorio, međutim nakon toga je stao sa poenima. A ne vidim poentu Dobrića u ekipi Virtusa, uopšteno lik ne de poene i kad je na terenu ne igra se za njega. Nedović dobija bananu ovde, ide brza tranzicija, traži se Belinelli, Šangelija, Belinelli preko Davidovca, ide, signaliziraju tamo sudije da je lažirao faul Belinelli, ali nema prekide igre i na kraju će biti faul. Lična Belinellija. Ljut je Italijan zbog prošlog napada, nije dobio 3 slobodna bacanja, ali preiskusan je Teodosić za ovako nešto, tako da ne može to tek tako da prođe. Druga lična za italijanskog beka. Da vidimo Teodosić sa linije sa slobodnih bacanja, da li može da pogodi nešto. Kaže, leva ponovo seva. Zdravković. Pogodit će te oba. Davidovac, krade loptu Davidovac životom, nabada je ćelavom glavom, brat moj ludi, ma tako te volim. Ma kakvi bolom bojevi, ne bolom bojevi, bre Davidovac, tata, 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 znači broj 1, tata. Teodosić, kakav pas sad i kako zakucavanje bolom boja. Lepu, lepu fintu je prodao ovde bivšim saigračima Teodosić. Ispao je ovde Dunston. Jako, jako lepo odigrala je Crvena zvezda. Ali najjači su navijači koji se klanjaju Teodosiću na... Bože, bože. Što se ovaj naš narod zamlaćuje sa nekim stvarima, ono, pusti čoveka da bude najbolji već kad mora da bude u 100 godina najbolji, je ludilo. Op, cvrc. Veliko hvala svakome ko se pretplatio na kanal, dobrodošli, ne zaboravite da bacite like obavezno, čekirajte sve ovo ostalo pa idemo polako ka cifri od 25.000. Nemojte da zaboravite, moram to da napominjem često, čekirajte QR kod, skinite aplikaciju, svakim skidanjem dosta mi pomažete, pred nama je 2 minuta. Lamberg neće pogoditi, Nedović krade loptu, ali ipak će potrošiti ceo napad. Nisi lepo video, klanjaju se Davidovcu. To mu se klanje, vjerojatno mu se izvine, a? Bolom boji ukrašće loptu, ide šut, neće pogoditi. Troši Crvena zvezda, zaista glupo svoje napade. Kaže 1-1 Srbija.
Pa dobro. Šta da radimo? Sad kad nas pobedi Luksemburg, druže, znači ima se osjetim ko Alen. Alene, ako si tu, znam kako ti je vrati. Sedam, 78, minut 29. Biće podbače lopte, ukrašće Davidovac, međutim izgubit će tu loptu, ide brzi šut Italijana, neće pogoditi, ali tu je Davidovac, da ukrade loptu, ma gde ste pošli bre? Koliko je Davidovac najjači igrač Zvezde, ljudi moji, niste svesni. Nedović ostavlja za Teodosića. Nedović. Izgubi smo loptu. Pozdrav Ilija. Bog ti pomogao, dobro mi došao. Evo vrat, držimo se. Privodimo kraju polako, još 40... Davidovac sada kakvu loptu krade, ide kontranapad, pada Davidovac, ovo će biti nesportska. Nesportska, kaže Šangelija, what, why, nema what, why, to je Davidovac, čao, zdravo, bato, padni Davidovac, tako je, munjo, šta radi Davidovac, ljudi moji. Znači ima ovako njegovu glavu da uradim, ovdje iza mene ću da stavim Davidovac, bato, volku glavu ću stavim. To ću da nađem neku sliku gde ovako stoji sa čelom, bate, da mogu da ga ljubim svaki put kad me ovako obraduje. Znači ima bude Italija pred tekmu, cokić, bate, u čelo i lik pobeđu utakmicu sam, bate. Nema, ti momci čelavi ove godine dominiraju. Smajli je najjači, Davidovac počinje da ludi, ne znam šta se dešava s bratom, ali svaka mu čast. Rekao sam, dres njegov mora da nabavim. Evo ga Jago tamo navija s publikom. Teo kaže hvala. A džaba hvala Teodosić, bati, kad ste prodali 20 tekmi, ono, fazo, ne možeš da igraš sam, jebi ga, ja te razumem, ali džaba. Pobedio borac, svaka čast. Ovo, to je velika pobjeda za opstanak sad, još jedna im fali, to je to, ja mislim što se tiče opstanka. Odlazi Davidovac na klupu, cela hala aplaudira, 49 sekundi je do kraja, Hanga ostavit će za Nedovića, Nedović traži prostor, otvara, Bolomboja, Bolomboj zakucava, 40 sekundi, 91, 78, sad će da bude ona fraza Zvezda pobedi sve utakmice do kraja, vidjet ćete, 100% će tako da bude taj neki fazon, ne. Pobedit će ono nemoguće utakmice, garantovano, ovako je bilo i prošle godine, sve kao, i onda na kraju kad ne treba oni počnu da igraju. Još 9 sekundi za Zvezdin napad, 20 do kraja utakmice, 15, ali pre toga trojka Nedovića, 94, 78, zadovoljna publika i mi smo večeras mogli da vidimo što šta. Belinelli je razočaran, kako bi ja volio da imam dres od ovog Belinellija, bati, koliko meni taj lik je ono... Previše ozbiljan za ovu košarku. Vidi se ono vrhunski profesionalac. Odlazi Nedović na klupu. Tu je Tobislav, bato. Tobislav i jedna velika nula. Nema Tobislava na mapi. Ali dobro, tu je Davidovac, što bi se reklo. Davi, znači Davidovac. I nema rasprave. Dobro, polako ali sigurno, bližimo se samom kraju, još 5 sekundi, 3, 2, 1, to je to što se tiče ove utakmice, završilo se za Crvenu Zvezdu 31. kolo pobedom 94-79, jako dobar posao urađen za Partizan sam, sada
sve ostalo je na Partizanu što se tiče samih top 10. A ja ću vas podsjetiti još jednom, čekirajte ovaj QR kod, skinite ga, imate obavezno i dole sve linkovi iz četa, mada mogu i ja da vam podijelim u četu link na koji trebate da kliknete, pa ko nije, a želite da mi pomognete, sve to besplatno, znači registrujte se, download ovu aplikaciju i to je to, kliknite ukoliko već imate ili ne želite da napravite nalog i to mi dosta znači. I mi se vidimo već koliko sutra, mislim da ćemo pratiti Crvena zvezda Zenit, tako da do tada sportski pozdrav, prijatan ostatak večeri, hvala svima na pažnji, hvala što ste bili.